9. maj, Međunarodni dan Evrope, obeležen je danas i u našem gradu pod sloganom Subotica srce Evrope. Na gradskom trgu su bili postavljeni štandovi velikog broja udruženja i organizacija, ali i evropskih zemalja gde su posjetioci imali prilike da se upoznaju sa evropskim državama, kao i sa vrednostima koje Evropska unija promoviše. Štandove su obišli predstavnici lokalne samouprave i generalnih konzulata Republike Mađarske i Hrvatske. Mislim da je veoma važno da naglasimo da je ulazak u Evropsku uniju zapravo jedan mukotrpan posao, da i ulazak u Evropsku uniju ne donosi sam po sebi blagostanje, već kroz naš rad, kroz naše izmene, kroz ono što radimo sami na sebi, treba da učinimo maksimalan napor da dostignemo evropske vrednosti. I zapravo put ka Evropi nije put ka nekom administrativnom stanju novom u kom će se zemlja naći u nekom kontekstu kako ga neki ljudi plasiraju i zamišljaju. To je put koji podrazumeva da svakog dana nešto učinimo na menjanju sebe, a da to menjanje bude u skladu sa onim što su evropske norme i evropska načela. I siguran sam da ćemo u narednom periodu kao zemlja, a sasvim je izvesno s obzirom da najveći broj političkih partija nesumnjivo podržava euroatlantske integracije, da u narednom periodu možemo govoriti o tome da je Srbija ostvarila značajan napredak i nadam se da ćemo do kraja godine imati tu priliku da kažemo da smo i mi zvanično zemlja kandidat, ne samo zemlja koja želi da postane član, već i neko koje je verifikovano strane sadašnjih zemalja članica Evropske unije. Centar lokalne demokratije kao jedna od nevladinih organizacija koja je pred svega orijentisana da promoviše evropske vrednosti u ovom gradu i u ovoj pokrajini zemlji, danas organizuje Dan Evrope i obeležavanje Dana Evrope u Subotici. Na taj način što je pozvao grad, koji je jedan jako dobar partner u promovisanju evropskih vrednosti, što preko projekata, zajedno sa lokalnim ekonomskim razvojem, tako i preko drugih projekata koji se rade sa gradom i sa drugim nevladinim organizacijama, danas došao tu sa svojim publikacijama, aktivnostima da promoviše ono što radi. Obeležavanje Dana Evrope završeno je prikazivanjem dokumentarnih filmova u okviru projekta Regionalna partnerstva gradova interkulturalnosti u Art bioskopu Aleksandar Livka, nakon čega je organizovana i debata. Pored lokalne samouprave u organizaciji današnje manifestacije, učestvovala je i nevladina organizacija Centar za lokalne demokratije Subotice.